Pomaže Bog, dragi moji. Danas smo pred jednom zanimljivom temom, kao što vam i sam naslov govori, problem krivice. Malo ćemo pokušati da onako višedimenzionalno razradimo ovu postavljenu problematiku. Kada se govori o krivici, široka tema, ogromno polje, možemo već da krenemo dakle, od problematike praroditeljskog greha koji se negde očigledno, svesno, nesvesno vuče u nama. Može biti problem savesti, o tome ću posebno posle da govorim. Onda može da bude, setimo se, Kafkinog procesa, jest u pitanju književno delo, ali odlično ilustruje dakle, tu jednu ljudsku paranoidnost koja negde zjapi u dubinama ljudske psihoze. Setimo se Dostojevskog, dakle, kada govori ono čuveno svi smo krivi za sve. Naravno, tu nije reč o nekom patološkom principu, nego ili možda čak zaista ta problematika o praroditeljskom grehu, ili možda ipak to hrišćansko uzimanje odgovornosti za sve, dakle, preobraćanje perspektive, kao što je neki filozof dobro primetio, preobraćanje perspektive, dakle, ne ono Kajnovo kad se ograđuje od ubistva, pa u smislu kaže šta mene briga, gde je moj brat, nego upravo se postavlja pitanje gde je moj brat u smislu uzimanja odgovornosti za njega. Ono što sam, ne znam sad koliko je to bitno, ali kao mladić, više nisam tako mlad, kao mladić, mladi student teologije, dosta sam tako ako rastao na delima Vladike Nikolaja Velimirovića, Atanasije Jevtića i Vladite Jerotića. Dakle, možda, dobro, stvari ne mogu da seciram, ali možda Vladeta ovako dosta je dominirao negde u meni, ne mogu da se baš složim sa svim. Ubio me njegova nesistematična misao koja je slična i kao i kod Vladike Atanasije Jevtića. Dakle, on je imao jednu zanimljivu misao koja se gotovo neprimetno razvukla u jednom njegovom predavanju, ali uopšte, nažalost, nije precizirao detaljnije, bar bi ja uživo o tome da slušam ili pročitam, govoreći o tome da su mnogi pravoslavni čestiti, ali neurotični. Pazite to, mislim, veoma zanimljiva postavka problema. Ajde, pokušat ću posle da se vratim na to. Pošto sam obećao da ću malo i na temi savesti da se zadržim zbog same teme krivice. Savest je, kao što sam i pre govorio, dakle, jedan Božji dar u nama. Pogledajte prethodno izlaganje gde sam govorio o tome da se savest može očistiti samo na svetoj tajni liturgije, kroz svetu tajnu pričešća. I jedan je regulator u nama, dakle, čak i za necrkvene, ateističke ljude, ipak postoji taj moralni kompas kojim ukazuje šta je dobro, a šta je zlo. To, dakle, nije naivna postavka problema, iako demantuje u Boga, taj dar je u njima. Ali sad, ako ulazimo u neke patologije, recimo profil nekog zločinca, gde nema empatije, gde je sve potpuni haos, opet se tu nameće neka vrsta problema, da li može da postoji neka moralna regulativa za ljude koji su izgubili razum, koji su postali ludi, koji su postali hladnokrvne ubice. Jer ako nemaju logično, kako da kažem, savest koja može da im kaže šta je dobro, šta je zlo, onda je veliki znak pitanja koji moralni orijentir može za njih da važi. Ali ajde, to je sad druga problematika. Ele, da se vratimo dakle, na ovu misao doktora Vladete Jerotića. On je to negde ovako, izgleda družeći se dosta sa pravoslavnim ljudima, mada negde i kritikuje dosta pravoslavne u smislu jedne uplašenosti i zatvorenosti da uđu u dijalog i sučeljavanje sa svetom različitim od sebe. Vidi se to da dosta provlači. Kao što vidim da imamo negde i ja i on, nisam i znao za to zajednička iskustva, da baš ne osjeća bogaćenje sobstvene inteligencije ako si stalno u kružoku jednih istih ljudi sa kojima vrtiš na iste priče. Hoće da kaže da nam treba svet različitosti oko nas sa kojima možemo da se nadograđujemo kroz razmenu iskustava, makar dakle i po cenu različitih stavova i pogleda na veru, Boga, život i tako dalje. Tu se slažem sa njim.
Ali ovde je govorio o profilu ljudi koji boluju, kaže, neurotično od krivice. E sad to treba malo ući, zbog čega je to tako? Okej, neko će reći, na ovaj onako prvi pogled, neko je možda uradio nešto loše, pa sad kroz neko to svoje okajavanje, pokajanje, ispovest, da radi na sebi. I to je, ajde kažemo, jedna dimenzija. Međutim, ovde doktor Vlajta kritikuje očigledno profil ljudi koji možda neosnovano osjećaju tu svoju krivicu koja ih guši, jede, proždire, koja im ne dozvoljava usavršavanje i koji su se onako kao kad životinje stavite, konju stavite amove, ne vide dalje, dakle, od te jedne učaurenosti, od jedne zakopanosti. Ima to, dakle, sad svoje. Ali je zanimljiva postavka problema. Mislim, ja imao sam davno, davno jedno predavanje i ovde, da li ste normalni ili u smislu da li postoji normalan čovek. Ja sam tu govorio o tome da ne postoji normalan čovek, nego da postoji čovek koji se možda trudi da negde usaglasi svoje, čak da nauči da živi sa svojim devijacijama, da se pasuje prema da se adaptira prema jednom moralnom šablonu, ali to ne znači da će po svaku cenu prevazići te rupe koje postoje u fragmentima kroz ceo život. Dakle, mi smo stalno u devijacijama, ali smo stalno i u procesu da prevaziđemo određene devijacije ili da čak naučimo, što možda je izazov, da naučimo da živimo sa svojim nedostacima. Dakle, to je možda dobra opomena da smanjimo svoju pretencioznost, da ne mislimo o sebi da smo nešto posebno i tako dalje. Ali opet, kažem, čestiti, zamislite to kako postavka problema, nevrovatan um, čestiti, a neurotični. Ima to, ja recimo sad kad vraćam i film, kad prozivam i sam sebe, kad odmeravam negde kakav sam nekad bio u prvim, svojim neofitskim, jel te, prvom stasavanju, prvom odlasku na liturgiju, prema crkvi sam imao baš onako odbojnost, više me privlačio asketski svet, ali se videle su se i moje neuroze, ne samo greške u koracima, nego i upornost da ostaneš u tim greškama, u tim definitivno neurotičnim stavovima, gde si sad ti po svaku cenu svojim asketskim snagama pokušavao da nešto gradiš sebe, da postaviš neku novu vrlinu u sebi. Dosta je tu bilo promašaja i dosta oslanjanja samo na svoje snage. Nekako i taj asketizam na kraju postane sam sebi cilj, a izgubiš odnos sa Bogom i ljudima. Nije dobro. To o tome treba, dakle, paziti. I slažem se, dakle, tu ja primećujem dosta i u crkvi, ali to sam ranijih decenija dosta primećivo i po tim nekim manastirskim sredinama, gde sam onako bio ili u prolazu ili boravio neko vreme, gde se vidi da svaki čovek ima, da mu nešto fali, znate, i nije to ništa sporno, možda bude čak negde i tragikomično i bezazleno, ako se negde direktno ne ugrožava drugi. A negde osetite neverovatne količine i mržnje, a to su sad neki drugi ekstremizmi. Ali ovde dr. Lajta govori o čestitosti, dakle o profilu ljudi koji su, dakle, pošteni, dobri, tradicionalni, koji dolaze u crkvu, koji slave slavu, poštuju post i sve, da kažemo, sve te tajne crkve, ali se vidi da on tu neurotičnost definiše u smislu nepotrebnog osjećanja krivice. To je sad zanimljivo. Zašto nas progoni ta krivica? Primećujem i po sebi. Ima tu sad možda bude i stvar vaspitanja. Mislim, ruku na srce, moj otac je bio ovako, što se kaže, strog čovek. Imao je vickaste momente, znao je da bude i duhovit i da se igra sa mnom i sa mojim bratom. Naravno, to nije sad bilo tako često, ali je bio strog čovek i to je negde jedno, kad sam bio mlad, dakle i pre stupanja na teološko tlo, stvaralo je neku dozu krivice i stalno nešto kriješ, nešto se plašiš i tako dalje. A onda je to, ta refleksija krenula čak i na ovom hrišćanskom polju, pa mi se i sam Bog učinio, dakle, da je te, na osnovu vaspitanja, da je i Bog kao moj otac, onako strog, koji će stalno da me kontroliše, koji će stalno da me nadzire, dok me ta Božja ljubav nije oslobodila zapravo da pogledam da jedna je, da kažem, pedagogija i profil mog oca, drugo, nešto sasvim drugo je Bog, koji drugačije gleda i mene i mog oca. I onda mi je to dalo uvid da ja
i sa mojim ocem biološkim, jel, roditeljem, i sa Bogom zapravo negujem totalno jedan drugačiji odnos. Ali ponavljam, sve to ima, dakle, svoje početke i u vaspitavanju. I opet, dakle, ne mogu da se otmem utisku, zanimljivo je to pozicioniranje stvari. Zašto nas, dakle, goni ta krivica? Odakle se ona javlja? Možda negde uvek osjećamo da nismo dovoljno učinili za svoj život, za druge, za svet. Negde možda i mi u toj nekoj pretenziji hoćemo nešto više. A negde možda, i tu treba opet malo prozivati asketsku literaturu, koja ako postane sama sebi cilj, čovek kad čita zaista detekciju, pogledajte Dobrotu, Ljublje i neke druge asketske pouke, ne možeš da se ne osjetiš loše. I to te negde, koliko demistifikuje u tebi, da kažem, tu jednu lažnu pobožnost koju si možda samo deklarativno ispovedao, tajno ili javno, opet se vidi da ti ne dozvoljava, to je sad paradoks, ne dozvoljava ti jedan slobodni odnos kao što su imali, recimo, pogledajte sve one evanđelske protagoniste koji su se kretali oko Hrista. Tu nema nikakvih uslovljavanja. Pogledajte kako se ponaša Jovan Bogoslov, pa koliko on osjeća prisnost sa Bogom, pa se nasloni na njega na tajnoj večeri, pa sad onda Zahej, Hananika, da sad ne nabrajam, Petar kakav je tek, Bože sačuvaj, dakle, on stalno nešto oscilira, prava ono, perspektiva svakog čoveka iz naroda, stalno se nešto busa, stalno on misli nešto pametnije od Hrista i naravno maši poentu, izdaje Hrista, greši u koracima, katastrofa, uglavnom Petar, jel? Ali kažem i drugi protagonisti, svuda su te, ako sad to gledamo kroz tu neku psihološko-psihijatrijsku dioptriju, svi smo mi, kad pogledate malo neurotični. Svima fale je narodski rečeno neka daska u glavi. Ali možda baš to i treba da nas opusti i da dozvoli da mi otpustimo tu neurotičnost i sebe. Ja kažem da živimo u oblacima, dokle god smo u telu, mi ćemo biti u nekim nedostacima. Svetitelji su umirali, da kažemo, u najvećim vrlinama, pa su osjećali neverovatan strah pri rastavljanju duša tela kakav će susret sa Hristom biti. Sad, pazite, tako su svetitelji razmišljali. A gde smo mi? Dakle, treba biti onako što se kaže uzemljen na zemlji, ali i priznati sebi sobstvenu neurotičnost. Pa, dragi moji, mislim, u defektima smo, pukli smo što se kaže, ali je okej, okay, ne mora to sad da bude, kad smo svestili to kao problem, da to sad bude, ma nema dalje, neću dalje da se trudim, sve što sam pokušao nije upalilo, odstupio sam od Boga u tome, tome i tome, pogrešio u tome i tome, ogrešio se od nekog trećeg u tome i tome, ali ajmo dalje. Nema zakopavanja, nema fiksirane pozicije. Što si radio juče, evo ti prilike, novi dan, novi izazov. Juče si možda bio i bolji hrišćani nego danas, da se možda pokažeš još gore. Pa ajde probaj onda, ako ne, doveče sutra. Ili juče si možda bio još gore, ali ajde sada kaže se u današnjem danu na drugačiji način. Mislim, ne možemo mi sami, nemamo, pazite sad to, nemamo mi blagoslov, ajde tako ću namerno da se izrazim, da sami sebi presuđujemo. Mislim da je i to doktor Lajta negde rekao, da treba imati milost, ja ću malo da parafraziram, da treba imati milost i kada sami sebi sudimo. I to je zanimljivo. I to otvara jedno ovako oslobađanje od teologije krivice. Mislim da sam i o tome govorio, obratite pažnju na prethodna izlaganja. Eto toliko, dragi moji. Bilo ovako ukratko, kratko ali slatko. Ako mislite da treba da produbimo problem, da pišete kako vi gledate na problem savesti krivice, kako vi gledate na ovu misao doktora Lajta Jerotića, pa možda negde zajedničkim snagama damo jednu širu sliku i sebi i drugim. Hvala vam na pažnji, na odvojenom vremenu, zapratite kanal, preporučite video, a mi se, ako Bog da, gledamo u nekoj drugoj epizodi. Neka vas Bog čuva i pomenite me u vašim molitvama. Svako dobro.